Odmah krećemo sa pripremom fila za koji su nam potrebne 4 pomoranđe. Birajte pomoranđe koje imaju tanju koru, a njih ćete prepoznati tako što su one glatke i mekše su. Potrebno nam je nekih 300 do 350 ml soka. Isceđeni sok zatim sipamo u jednu šerpu, a onda soku dodajemo 200 ml mleka. I sad sve to nosimo na vatru. Ovdje imamo 80 g pudinga od vanile, kojem ću dodati 5-6 kašika šećera. A zatim ću dodati i 200 ml mleka, a onda ću sve to umutiti da nema grudvica. Dok čekamo da nam ova masa provri, povremeno promešamo. Kada krene ovako polako da vri, sipamo razmućeni puding i mešamo. Nastavljamo sve da mešamo dok nam se puding ne zgusne. Nemojte odlaziti od šerpe i stalno mešajte, zato što se puding skuva za minut 2. Puding kad se skuva izgleda ovako i sada ga skidamo sa vatre. Skinemo sa vatre, pa skinemo puding sa ovih ivica. I onda preko pudinga stavljamo foliju i ostavljamo da se potpuno ohladi. Kada se puding ohladi, pripremat ćemo glazuru sa kojim ćemo prelivati turski keks. Ja ovdje imam 100 g margarina, dodajem 200 g crne čokolade i 100 ml mleka. I sad to nosim u mikrotalasnu da se otopi. Zagrevam po 30 sekundi na srednjoj vatri, malo promešam dok se sve fino ne otopi. Čokolada kada se otopi treba da vam izgleda ovako i sada je ostavljamo da se hladi. Sljedeće što radimo je da u jednu veću posadu stavljamo omekšali maslac ili margarin 150 g. Dodamo 100 g šećera u prahu i sada ih zajedno umutimo. Kada umutimo, uzmemo puding i skinemo papir, tačnije najlon. I sada ćemo i ovaj puding umutiti. Puding kad se umuti treba da vam izgleda ovako. Ovaj izmućeni puding dodajemo iz 2 puta u umućeni maslac i šećer. I naravno sve zajedno mutimo. Na kraju pravljenja fila sve još malo promešamo i kada to uradimo, fil nam je gotov. Sljedeće što radimo je da uzimamo ovaj turski keks. To vam je petit keks sa kakao punjenjem i on kada se prelomi izgleda ovako. Podijelimo keks zatim na 4 dela kako bismo dobili 4 korice. Na tasnu stavimo obruč. Ukoliko nemate, možete sve da slažete u ovakvu manju đuveč tepsiju, pa poslažemo prvi red turskog keksa. Keks nije potrebno da se umača u mleko, zato što će brzo otpustiti jer je jako tanak. I sada prelivamo onom prethodno otopljenom čokoladom. Pošto premažemo, nosimo tacnu u frižider kako bi nam se čokolada stegnula. Dok čekamo da nam se čokolada stegne, umutimo 200 do 250 ml slatke pavlake. Ja sam moj dozer polupala, pa moram sad otprilike. Slatku pavlaku ili pavlaku za šlag, zavisi kako je ko zove, umutimo nešto mekše zato što će ona stajanjem da se stegne. Kada izvadimo iz frižidera, mažemo na čokoladu 1/3 ili 1/4 fila. Zašto ovo kažem? Zato što možete da birate da li ćete gore završiti gornji sloj sa kremom ili ćete završiti sa keksom. Preko stavimo sloj slatke pavlake. Sada slažemo drugi red turskog keksa. Opet premazujemo čokoladom. I opet nosimo u frižider da nam se čokolada stegne. Nastavljate mazanje, krem pa šlag, a onda keks pa čokolada, sve dok sve sastojke ne utrošite.
sad kad premažem i ovo malo šlaga, nosim cijelu tortu u frižider da se stegne, pa ću onda uraditi neku malu dekoraciju.